Vidimo tebe bolje odmah. Odmah prst i dolje, znači. Taj rad. Taj rad. Ovo je taj rad. Čekaj sekundu. Moram samo Muni da zove da pogleda ovaj stream. Okej. Samo sekundice mi daje. Javi se, Mune, javi se. Čekajte, samo malo. Čekamo. Ajde. Šta imate za Nunija? A? Da? Šta imate za Nunija? Šta? Pa ajde malo da vidimo. Okej. Ajde. Stani da gasimo muziku. Ajde. Ajde, benga po snijegu, može? Šta? Benga po snijegu, odmah, ajde. Ajde, prvo ovu. A ne znam da li ko... Mune gasi. Evo. A šta bi mi Nuni uradila, a? Svašta. Svašta. Da volite vi Nunija? Obožavamo. I tebe isto. O, hvala vam. Znate da Nuni dolazi uskoro.